To je jedna veoma poznata marka porcelana koja je bila cenjena širom Evrope i kraljica Viktorija je kupila kolekciju na velikoj izložbi u Londonu sredinom 19. veka i od to doba oni imaju baš tu dekoraciju nazvanu po njoj, ali tu su i neki drugi figurativni ukrasi i predmeti. Ova izložba nam je ponuđena, mi smo je prihvatili. Ono što je interesantno znati za ovu fabriku je da nije prodata kada su privatizovane i ostale fabrike, znači još uvek je samo upravljanje u fabrici, sami radnici su kupili akcije i što duže radi jedan radnik u fabrici, to ima više akcija.